Drugari, tako sam gladan i baš mi se jede torta. Spremite mi je, molim vas. Naravno, Kenny. Jao, izgleda da ću morati da odložim pletenje. Moram da učestvujem u izazovu. Prvo moram natopiti sve kore kremom da bi postale mekane i sočne. Tako je. A sad je mogu premazati lopaticom. Onda ću dodati roze krem i također izravnati. O, kakva lepota! Nedostaje samo ukrasa. Baka zna jedan lifehack sa manšmeluvom. Mogu napraviti kikice od manšmelova. I ukrasiti tortu sa njima. Izgledaće kao da je moja torta ispletena od konopca. O da, lepota. A ovo ću staviti u sredinu. Svaka mi čast. O, šef opet nešto izmišlja. Bako, ne smetajte mi da stvaram remek-delo. Svi slojevi su spremni. Sada treba napraviti potrebni oblik. I preliti tortu belim filom. I šarenom glazurom. O, da. Odlično mi ide. Fil je tu. Sad ga treba razmazati. A sada ide žuta glazura. Pogledajte kako lepa boja. A malo plave. A malo roze. Opet žute. I to je to. Dodat ću još malo šarenih konfeta i moja torta je spremna. Bon appetit! O, bravo, šefe, bravo! Svaka vam čast! Roxy, a kakvu si ti tortu napravila? A što? Jeste već završili? O, a ja još nisam ni počela. Hitno mi treba neka ideja za tortu. Da vidim šta imam u rancu. Da, brzo ću ukrasiti tortu čokoladicama. Što više čokolade, lepše će biti. Odlično, tako je. Dobro je što mi je još ostao čokoladni sirup. O, da, ekstra. Šteta što nema mnogo vremena, ali nadam se da će se bratu svideti. Da, završila sam. Ne brini, draga. Kenny, mi smo završili. Prijatno! Kako dobra igrica! Skupio sam sve krofne i pobedio! Da! Instalirajte igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u i igrat ćemo zajedno! O, cool! Rado ću probati svaku tortu i odlučiti ko je pobedio! Sestrina torta nije loša! Ali jeo sam takvu više puta. Ništa posebno. Izgleda da je ovu šarenu tortu pravio šef. Kako je uspela da napravi tako lep desert? Mnogo mi se sviđa, hvala. Kako smešnu tortu je napravila baka. U njenom stilu je. I mnogo je ukusna. Odlučio sam. Pobedila je baka. Čestitam. O, stvarno? Jeste čuli to? Baka je najbolja. Pa, jeste spremni? Ja želim koktel. O, dobro, Kenny. Ovog puta neću gubiti vreme. Odmah ću početi da spremam da bih pobedila u izazovu. Dakle, prvo sipam mleko. Zatim dodajem kakao. Jau, upalo mi u nos malo. Dakle, ostalo je to sve promješati. Sad ću probati šta sam napravila. Ne, ovako sigurno neću pobediti. Treba dodati nešto bolje od kakao praha. Naprimjer tortu i kolači sa manšmelovom. Da, mislim da će Kenny oduševiti ta kombinacija. Super! A sada treba ponovo sve promešati.
sipam koktel u čašu. Dodajem sladoled i par žele očiju. A ja upalo ti oko, Roxy. A ja mislim da koktel nikako ne može biti bez čokolade. A prvo je treba iseći. A zatim istopiti. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, tako je. A jao, kakav miris. Ali to nije sve. Probat ću malo. Ukus je super. Baka je napravila divnu toplu čokoladu. A sad je vreme za moj tajni plan. Sipat ću čokoladu u čašu i razmazati to sve. Baka je jak konkurent. Dobro, vreme je da i ja pokažem sve svoje veštine. U svakom jelu je bitno serviranje. Dakle, prvo ću ukrasiti čašu bombonama, a tek onda ću početi da spremam svoj čarobni koktel od jagoda. Sveže jagode, nekoliko kuglica sladoleda i mleko će stvoriti divni ukus. A džem od jagoda i šarene krofne će stvoriti veselo raspoloženje. Da, to izgleda divno. Kako sam pametna! Malo šlaga, par lizalica, žele bombone i to je to. Moj koktel je spreman. Pogledajte. Za malo da zaboravim. Šarene konfete i slamčica. Šta mislite, bako? Nije loše, šefe. Ali baka ima svoj dobar recept za koktel. Ja ću koristiti bananu i sladoled. A mešam to sve. A sad ću pogledati kako je moja čokolada čaša. Pogledajte, stvrdnula se. Odlično. Znam da moj unuk obožava kolači. Tako da ću dodati što više. U čašu ću sipati koktel. A preko dodati kolači. A moj desert liči na saksiju sa zemljem. A jesu svi završili? Posluži se, Kenny. Wow, svaka vam čast. Hvala puno. Ovaj koktel je mnogo lep. I baš ukusan. Tu su sve moje omiljene slatkiše. Hvala puno. Roxin koktel mi deluje sumnjivo. Dobro, probat ću ga. Super, džabe sam se plašio. Sviđa mi se. Je li to sirova zemlja? Miriše na Oreo. Cool! To su Oreo kolači. Koktel od banane. I čokoladna saksija. Neverovatno. Dakle, pobedio je ipak šef. Perfekto, mama mia, pobeda je moja. Hoćete mi spremiti pastu? Sa čuftama. Naravno, dragi. Što bih spremila pastu kad mogu skuvati instant nudle? To je to. Dok se sve kuva u čajniku, ja ću igrati igrice. Hajde. Ali to uopšte nije zdravo. Najlepša pasta je domaća. To nije teško. Sad ću vam reći recept. Trebaće nam brašno, dva jajeta i mlijeko. Treba to sve promješati mutilicom. I to je to. Testo je spremno. Zatim će mi pomoći ovaj aparat. Uvek savršeno ravno seče testo. Da, savršeno. Sad ću to sve uviti i staviti da se kuva. A dok se moje špagete kuvaju, ja ću spremiti sos od paradajza i bosiljka. Bako, da ste samo videli moju pastu sa mlevenim mesom i sirom. To će biti pravo remek delo. Ako dodam još i pržene slanine,
Bićete oduševljeni. A u sredinu ću staviti sir kamamber. O da, fantastično. Roxy, kad ćeš ti završiti? Da, prešla sam na novi nivo. Jao, opet sam zaboravila na izazov. Moje nudle izgledaju odvratno. Predugo su se kuvali. Ali, nema veze. Kečap će sve popraviti, zar ne? Tako je. Eto, vidite, bako. Džabe ste brinuli. A, dobro. Moje špagete su već spremne. Mogu isplesti od njih šta god poželim. Napravit ću rolnu, dodati sos i ukrasiti moju pastu. To je to. Jel vam se sviđa, šefe? Svaka čast, bako. Da vidimo čija će pasta pobediti. Vaša ili moja. Prijatno, dušo. O, cool. Sad ću baš lepo ručati. Wow, ova pasta liči na picu. Mmm, i ukus je super. Svaka čast. O, jel se ovaj sir jede u Francuskoj? Baš mi se sviđa. A sad ću probati pastu koju je spremila baka. Izgleda baš zabavno. I ni ništa gora od šefove paste. Da, sviđa mi se. Ali, sestrina pasta iskreno ni nešto. Uopšte ni lepa. Be, ne, neću je jesti. Dakle, u ovom izazovu je pobedio šef. Hvala svima ko lajkuje i prati naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao, prijatelji.